Evo, pao je Ženka, nisam baš na stvari sigurno da li će ostati ime pao, ali za sada je zovemo pao. Imali smo nekoliko različitih imena u vidu, međutim, ne možemo da se odlučimo. Mislili smo princes Leia, međutim, tu je kao previše uobičajeno, pa smo onda mislili da bude Heidi, međutim, nemam pojma, papi ne voli Heidi. Onda smo mislili Čubaka, ali Čubaka je muško, pa smo mislili Thunderheart. Sada što smo mislili... Prepade me jeblo, mati. E malo. E malo. E malo. E malo.